U nastavku emisije predstavljamo naše gošće. One nam ovoga jutra stižu iz plivačkog kluba Dinamo, pa su onako i podeljene tačno po selekcijama, imaju sjajne rezultate i za sebe i blistavu karijeru kada pričamo o plivanju. Pa da ih predstavimo. Magdalena Pantić. Magdalena, dobro jutro, dobro nam došla. Zatim tu je Nina Čiča. Nina, dobro jutro tebi, dobro nam došla. I Andreja Nađ. Andreja, dobro jutro, dobro nam došle, devojke. Hvala vam što ste došle ovoga jutra, što ste ustale malo ranije, mada kada se ide u školu, čas počinje 8 sati, je li tako? Ko ide u školu? Ti ideš u školu? Idem i ja. I ti ideš, je li posle gostovanja ideš u školu? Ne. Dobro, znači opravdanja treba da pišemo, dobro, nije problem, šalimo se malo sa vama, ali pre svega ste tu da bismo predstavili vaše rezultate i ove divne medalje koje ste doneli, pa hoćemo da Andreja i prepustimo s obzirom da je ona nosila zlatne medalje. Andreja, sve čestitke, da nam kažeš i sa kog takmičenja stiže ova zlatna medalja. Stiže sa prvenstva Vojvodine i osvojila sam zlatnu medalju 100 metara prsnom. To je koji stil? I malo prije smo pokazivali. One kada se uranje onako u vodu, ajde tako da kažemo. Dobro, jesi ti, pa pretpostavljam da si zadovoljna, više od ovoga nije moglo. Kada je održano to prvenstvo? Održano je prošli vikend ili pred dva, nisam sigurna. Prošli vikend? Da. Dobro, je li naporno da se pliva 100 metara prsno? To je ta jedna dužina bazena kad pričamo o olimpijskim bazenima. Da, zato što je to između kao šprinterske i duže discipline. U stvari nije, to su dve dužine, 50 metara je bazen, da. Nije, 25-metarski je, tako da su 4. Je li tako bilo, gde je održano, u Novom Sadu ili? Da, u Novom Sadu. Znači i tamo isto 25-metarski bazen, pa znači 4 dužine. Da, tako da to mora kao da se šprinta 4 dužine, tako da je... E, upravo te to pitam. Znaš, to okretanje kada dođete do kraja pa morate da se okrenete, da se vratite. Je li to naporno? Kako to plivače doživljavaju? To me uvijek zanimalo. Pa, jeste. Cijela trka je naporna, tako da... E, se baš onako istrošiš kada završiš to. Ali dobro, to je zlatna medalja. No, ni Magdalena ni Nina nemaju mnogo manje uspehe. Naime, Andreja ima bronzanu medalju, odnosno, izvini, Andreja ima zlatnu medalju. Magdalena, izvini, ima bronzanu medalju. Je li to isto sa prvenstva Vojvodine? Da. Kako je tebi bilo? Pa, bilo mi je baš lepo. Dobro. Na koliko, ti si isto prsno plivala? Da, na 100 metara prsno. Znači isto. A ti si, Andreja je juniorka, tako? Da. Ti si? Pionir. Dobro. Pa tu je bila velika konkurencija, ja pretpostavljam. Pa da. Dobro. I kad si ušla u bazen, šta si rekla sebi, Magdalena, daj sve od sebe. Da. Jer ti malo falilo da kaži, izvoli. Ja sam samo zamišljala da me i u rajkule i tako sam plivala. Tako razmišljaš? Da. Pa se mnogo bojiš ajkule? Da. Pa znači, ne gledaš ni jedan film s ajkulama? Ne. Dobro, tako i treba. Nina, ti si zapravo donela dve medalje, to su i srebrna i bronzana. Isto je takmičenje. Da. Uzela sam srebrnu medalju na 100 metara prsnim stilom, a bronzanu na štafeti. To smo plivali mešovito. To kad kažeš mešovito, dečaci i devojčice, to znači ili stilovi mešovito? Oba, mešovito. I mešovito dečaci i devojčice i mešovitim stilom. Dobro. Ja sam plivala prsa. I uzela sam i pehar za 8 najboljih kadetkinja. Bravo, ti si dakle kadetkinje. I ovaj divan pehar, nisam videla još takav pehar. Se evo nalazi ovde, evo sad će David da se potrudi da pokaže ovaj Ninin pehar. Dobro, jesi ti zadovoljna? Jesam. To su izuzetni rezultati. Pa da. E, lakše kada se pliva tako u grupi pa kad znaš da nisi sama, kolektivno kada plivate, jedan za drugi, moraš sam da plivaš u redu, ne možeš sa drugovima, ali opet ste nekako štafeta, ili više voliš kada si sama, kao recimo Magdalena i Andreja? Pa, lakše je nekako u štafeti, jer onda... I koja si ti bila po redu, vaš četvoro? Druga. Prvo je išla devojčica, ona plivala leđa, pa sam išla prsa, pa ide dečak delfin i dečak krav. Dobro, jesu oni isto dali sve od sebe, maksimo. Jesu. Dobro. E sad, ono što mene naravno zanima, dakle, Magdalena je pionir, tako si mi rekla, ti si kadet, Nina, i Andreja je junior. Vi se, plivanje nekako rano kreće da se trenira, to je jedan od sportova koji zahteva da se krene nešto ranije. Ti si, Magdalena, sa 5 godina krenula na plivanje, je li tako? Ne, ja sam krenula sa 9 godina. Dobro, a zašto si se odlučila baš za plivanje? Šta ti se tu dopada? Pa zato što baš volim vodu i htjela sam da naučim da plivam. I ti, kako si mi rekla, ti si baš, kada si krenula u Dinamo, ti si naučila da plivaš, ili tako? Pa da. Ja sam iz malog bazena prešla u klub. E, bravo. Je li lepo u tom? Gde je lepše, u tom malom bazenu ili u tom velikom? Meni u tom malom, tu je topla voda, onako fino. Pa meni je super i u jednom i u drugom.
Dobro, i koji je stil bio prvi koji si naučila, se sećaš? Da, kral. To je ona i ona, tako, to da. Je taj stil, dobro. Lepo. Nina, koliko se ti već godina baviš plivanjem? Ja se bavim, pa u oktobru će biti 5 godina. Koliko si ti imala godina i koliko imaš sad? Sad ću da napravim 13. Znači, to je upravo to o čemu pričamo, da se na plivanje kreće nešto ranije. Koji je bio tvoj prvi stil? Prsna. To je taj kojim si dan danas bavio. Jel ti taj najviše ide od ruke? Jel ti taj najbolje? Ja ne znam, meni je taj nekako naj... Ne znam kako bih rekla, ali poštujem svakako vaše uspehe i mislim da je ovo jedan od najtežih stilova možda za plivanje. Voli neko leđno plivanje? Meni je to prvo išlo, sada bi to najgore ide, tako da... Zašto? Ili ima neke razlike to kad plivaš leđno i kada plivaš, kada si okrenut unazad i u čemu je razlika? Pa mislim, nema neke pretrane razlike, samo što su drugačiji okreti i ulasti u cilj. Dobro, a inače koliko godina se, Andreja, ti već baviš plivanjem? Sada je bilo 10 godina. 10 godina okrugli i ti si definitivno rešila da se baviš plivanjem. Onda je ova zlatna medalja koja je stigla onako u prave ruke je došla. Šta je ono što vas očekuje u narednom periodu? Sada sledeći vikend imamo državno i za to smo se spremali. E, se svaki dan trenir? Da. Pa su napuni ti treninzi? Jesu. I to ono što sam vas pitala, da li vi jedete nešto posebno, da li ste nekom posebnom režimu ishrane, rekli ste mi da niste. Plivanje dozvoljava da sve možete da jedete koliko se trošite, jel tako? Sad samo malo predržano, jedemo više testenine, hleba i toga. A, to se znači ne jede, ali šta može, meso, voće, povrće, a čokolade, ne smete to da jedete? To uvek sme. E, se to uvek i voli? Da. E, dobro. E, biste pozvali vaše drugare da se bave plivanjem? Da. Jel mogu inače da dođu u Dinamo svaki dan na bazen, tako 6-7 sati može da se pita. Evo, Magdalena, tebe da pitam, ti si sama rekla, ti si naučila u malom bazenu da plivaš, pa si onda prešla velike, evo sad ideš i na takmičenja. I ako neko ne zna da pliva, da mu to ne bude problem, nego da dođe, naučit će u Dinamo sve, ali tako ima i škola plivanja koja postoji, ili tako? Dobro. Onda mi vama držimo pesnice za to državno prvenstvo koje vas očekuje. Znate gdje će to biti, Andreja? U Beogradu. U Beogradu? U nekom bazenu? Na 25. maju. Veliki bazen, pa lepo. Veliki bazen. Jeste. El, vam je lepo inače što se tiče našeg bazena, topla voda, su dobri uslovi? Jesu. Samo što nemamo veliki bazen, pa smo morali da idemo i u Beograd da treniramo, ali... Dobro, ali pretpostavljam da vam je mnogo lakše kada se otvori ovi spoljašnji bazen, neće od ovog unutrašnjeg, pa da onda, on je 50 metara dugačak, tako, pa se to onda i lakše. Dobro, bar ste te okrete naučile, savladale bolje. Devojke, još jedan put sve čestitke na svim ovim medaljama koje ste osvojile, pa sledeći put da dođu i dečaci da ih ubedite, važi. Važi. A mi ćemo da pratimo šta se dešava u plivačkom klubu Dinamo, pa sledeći put vas naravno očekujemo ovde sa novim medaljama. Hoćete, dođete ponovo? Da. Magdalene, nije bilo strašno? Ne. E sad ideš u školu? Ili ćeš danas da zaobiđeš, malo se odmaraš? Danas se odmaram. Dobro. Nina, ti? Ja idem u školu. Ti ćeš ipak da ideš u Mikinu školu, vidiš kako si mi rekla. I Andreja, koji si ti razred? Ja sam krenula ranije, tako da idem u gimnaziju. Dobro, popodne se ide u srednju školu. Devojke, još jedan put sve čestitke, hvala što ste došli u Buzinu s televizije Pančevo.